i dobrodošli u Božinu školu gitare i na jednu od najzanimljivijih lekcija sviranje u tercama, odnosno u duplikatima. Ovo je nešto za što sam dobio najviše pitanja i rešen sam sa vama to da podelim. Sada ću ispustiti gitaru, pošto će nam za ovu lekciju trebati tabla. Da bi svirali u tercama, jako je bitno da poznajete lestvice, odnosno da znate gde su vam tonovi na gitari. Pa ćemo krenuti od durskih terca. Nadam se da se ovo vidi. Uzet ćemo za primer C-dur skalu. Tonovi C-dur skale su C, D, E, F, G, A i ton H. Ton H ćemo obeležavati kao B. On se u svakoj literaturi stranoj ovako se obeležava ton H, a ja ću u zagradi staviti da znate da je ton H. Šta je u suštini terca? Terca je treći ton od osnovnog tona. Ukoliko uzmemo ton C, njegova terca je ton D. Da bi vam bilo lakše, to ćemo napisati ovako. Znači, prva terca C, E. Ja ću odvajati zagradom da bi vam bilo lakše. Pa D, F. E, G. F, A. G, H. Ne zaboravite da je ovo ton H. A, C. I imamo B, D, odnosno HD. Izvinjavam se, HD. U okviru durske skale ovo su terce. Prvi, treći, da kažemo prvi, treći, prvi, treći, prvi, treći i tako do kraja. Da ih tako nazovemo da bi vam tako bilo lakše. Ovo bi trebalo da vam je potpuno jasno, da što se tiče ovoga nemate nikakvih pitanja. Za bilo koju dursku skalu princip formiranja terci je isti. Sada ću uzeti gitaru pa vam i demonstrirati kako to izgleda. Počet ćemo od tona C na G žici, to je na petom pragu. Radili smo ovu jednu oktavu skale. Pa imamo tonove C i E. Ton C na petoj žici, ton C, izvinjavam se, na trećoj žici na petom pragu i ton E na drugoj žici na petom pragu. Sviramo sa prvim prstom. Pa imamo tonove D i F. Evo ga ton D, evo ga ton F. Znači imamo prstored treći i drugi. Pa je sledeća terca EG. Imamo ton E i ton E na trećoj žici i ton G na drugoj žici. Znači ovo je. Prstored bi preporučio da svirate ovaj koji ja sada sviram, odnosno koji pokazujem. Može i neki drugi, ali po nekom pravilu bi trebalo da je ovo potpuno ispravan prstored. Znači idemo još jednom C, terca E, D, F, E, G. Dalje prelazimo na tonove F i A. Znači imamo prvi prst i srednji prst. Znači uvek nam je vodilja ova skala, da kažemo C, D, E, F, G, A, H, gde su primarni tonovi, odnosno prvi ton je počev od treće žice od tona C. I tako ćemo ići do kraja. Znači C, D, E, pa smo rekli prelazimo sada na drugu i na prvu žicu. Trećim prstom, odnosno srednjim prstom pritiskamo ton F i na drugoj žici i ton A na prvoj žici. Pa isti prstored je za ton G i za ton H. Da ne bude ponovo zabune, B je u suštini ton H, a to vam je napisano ovde gore. Znači još jednom. Stigli smo bili ton F i ton A, sada imamo ton G i ton H. Pa sad imamo ton A
na drugoj žici, na 10. pragu i ton C na 8. pragu na E žici. Isti prstored je za ton H i za ton D i imamo sada treći i drugi prst da bi završili ovu oktavu sa tercama. Znači, još jednom polako. C terca, D, E, F, G, A, H i C. To je što se tiče ove pozicije kretanja od osnovnog tona skale na G žici. Sada ćemo da uradimo to isto, ali kada je početni ton na D žici C, a on je na 10. pragu. Ponavljam ponovo, izuzetno je bitno da znate gde vam se nalaze tonovi na gitari, kako bi mogli da svirate ne samo terce, nego bilo šta. Evo ga ton C, pa ćemo početi istim redosledom. C, E, D, F, E, G, F, A, G, H, A, C i H, D. Znači, imamo, ton C se nalazi na 10. pragu na D žici. A na G žici ton E se nalazi na 9. pragu. Pa krećemo. Pa sad ovde imamo, možete i ovaj prstored na D, F, a možete i ovaj. Da malo raširite prvi i treći prst. Znači ja ću raditi jednu poziciju, prstiju, pa onda drugu. Znači C, E, D, F, E, G, F, A, znači još jednom. Izvinjavam se, to je taj drugi prstored, prvi da završimo. Pa sad imamo GH, znači ovo je prvi prstored. Prvi, drugi, prvi, drugi, prvi, drugi, treći, četvrti, samo prvi, drugi, treći, prvi, drugi. Malo pre sam greškom krenuo zato što kada sviram uživo svirke, desi mi se da sviram i taj prstored, a i da sviram ovaj drugi koji ću sada pokazati. Išli smo prvi, drugi, prvi, drugi, prvi, drugi. Pa sam ja mahom slučajno krenuo prvi, drugi, prvi, treći. Znači možete i ovaj prstored. Prvi, drugi, ali isti su tonovi. C, E, D, F i tako dalje do kraja skale. Pa prvi, treći, drugi, treći, ovo je malo lakši prstored. I sve nadalje isto. Prvi, drugi, treći, prvi, drugi. Terce se mahom sviraju na prve 4 žice. Znači, sviranje u tercama ili duplikatima se uglavnom svira na prve 4 žice. Ja ću vam pokazati na 5. i na 4. žici da imamo da spojimo 2 oktave u tercama. Ton C se nalazi na A žici na 3. pragu, pa je sledeći prstored. Da ne ponavljam, ista je C-dur skala sa istim tercama od početka do kraja, samo ćemo ovde proći kroz 2 oktave. Prvi, drugi, prvi, treći, prvi, treći, drugi, treći, prvi, drugi, prvi, treći, pa sad kao na početku što smo imali. Prvi, drugi, treći, prvi, drugi, prvi, treći, drugi, treći. Znači, vodeći se ovom logikom i poznavajući tonove, vi ćete jako lako ovo proći u 2 oktave, počev od tona C na A žici. Malo samo brže. Ja sam sada, kažem vam, meni je to u rutini već, pa sam promenio prstored prvi, treći. Da li svirali prvi, treći ili drugi, prvi, treći,
ili prvi, drugi, mahom je isto kada navežbate. Znači imamo ovaj prstored. Ovde prvi, treći. Ili prvi, drugi. Znači, ukratko, sve tri terce durske. To je kada krećemo od tona C na G žici. Kada krećemo od tona C na D žici je ovo. I kada krećemo od tona C na A žici, to je ovo, u 2 oktave. Sve što ostaje da vam kažem je da vežbate, da puno vežbate, da bi ovo, što bi se reklo, izašlo na svirci kako treba. Počet ćete od jednostavnih numera, pa sve teže i teže, ali vidjet ćete, treba prilično dosta vežbe. Pozdravljam vas do sledećeg materijala, a vi nas i dalje pratite, možda bude još nekih zanimljivih materijala.